Situacija se već zaoštrava. Marko Osmakčić napravio pometnju kada je priznao šta je radio sa devojkama u karantinu. On je priznao da je skinuo jednu od učesnica, mnogi su mu zamerile što to iznosi, da bi na kraju nastradala Aleksandra Subotić, koju je Marko nazvao pogrdnim imenom. Zašto nisi rekao šta je bilo, bilo je, ne da pričaš detalje, da se razumemo, dečko, ti si saljačena, ortodoksna. Ja sam došla ovde da zaradim onoliko koliko vi možete samo da sanjate. Obezbeđena sam i srećna, dodala Aleksandra. Jel bi iko voleo da mu tata bude J ili mama K, ubacio se Fran. Razumem šta Marko radi, žene se prave fine. Meni je sve to isto, nema razlike, polovi su ravnopravni. To su primitivizmi. Veliki broj devojaka vole da koketiraju, pokušavala je Olje da iznese svoje mišljenje. Zašto sam ja lakog morala? Da li sam ja menjala muškarce? On je seljačina, za mene ubacila se Subotićka. Ti si F, ako sam ja seljačina, istako je Osmakčić. Ja sam došla pare da zaradim, a vi ste ološi.